Cimi Vidiano Sponsor Link, no, i danas ćemo snimati Maker. IP ćete imati na ekranu i u deskripciji. Dakle, ovo je premium server, igrat ćemo levele, ići ćemo level likes, da što više lajkova. Ja sam... Ajde ovo. Ja sam igrao jedan running mapu i pa mogu reći da sam postavio rekord, ali sam izgubio tu mapu i sad ne znam gdje je. Dakle, ja neću, ne znam o čemu se radi i ne zanima me. E, njega, bla bla bla, eto. Vidite kako mene to zanima. Evo sad... Ajmo, koji ćemo? Jelma! Evo ga, pain! Dobro, sad ćemo drugu partiju. Mojte bi. Ne znam šta je ovo, neki bug, nije bitno. Znamo čemu se radi. Čekam, ajde. Znači, očekujte Minecraft Skywars na Hypixelu YOLO. Znači, YOLO. Jete ga. Rešili smo, cepit ćemo ti like. I idemo sad gleda. Dakle, odigrat ćemo 10 minuta. Mad Mini Games, ne vemo šta je to. Šta je to? Ili nešto TNT? Aha, TNT Run. Nemoj da kočiš, nemoj da kočiš. Evo ga. Ajma čest. Dobro, ti se čuje. Osjećam se 3. Evo. Uuuu, ne znamo da se krećemo. Ovo za bolo? Jeste. Dobro. A ovo što je ono? Ne znam, idemo mi. Ovdje, uff. Sad ja nisam dobro ništa. U parkuru. Sad se lazimo dole. Tako. Dom, mes. Ne znam, in the left, znači... Preočigledno. Mislim, preočigledno je gdje bi se drugdje nalazio. Priđam. Pa super je mapa, pravo da vam kažem. Ovdje... Jump. Što je tu radno? Super mapa, evo ti like i exit. Znači, idemo sad na sljedeću. Ajmo Mario 3D Land. Baš mi je nešto poznato. Baš mi je nešto poznato. Ako je ovo skin od Jove MC, izvinite, nisam znao. Nešto je ono daž, sad vam piše play, svaka laka, nešto laka. Play, evaka. Ako se pitate zašto je ovo na srpskom jeziku, to je zato zbog mojeg brata. Koj, ne zna engleski. Mrezi engleski. Mrezi engleski, a ona slovca su baš dobra. Tako, meni se sviđa. Ne. Ja ga ne vjeruje, dobro, to nije bitno. I samo je ovo do usta. Koji mi je djavo? Evo. Hvala ti se. Sad tu. I. Jump. I. Sad ćemo se izvalo. Sada sad idemo ovdje, jup, jump, jump, jump,
džem. Znači, igrao sam ovu mapu, ali ja nisam završio, morao sam da stavam. Ili ja sam, da ja sam završio mapu. Like. Like. Dobro. Evo sad ćemo da uradimo nešto. Next. Stop edge. Sad ćemo... Why the boat rush? Nešto sa jump. I da ćemo samo da nam se pojavi ovdje play i možemo da krenemo. Evo ga. Da nađemo beacon. Da vidjeli mi smo. Dobro, možemo da vidjeti. Evo čamac. Ju. Au, bio sam u F5. Bolje ja da budem u F5 kad budem ozija čamac. Znači nisam baš nešto dobro s ovim čamcem. U 1.9 verziji. Nisam uopšte, ali dobar. 1.9 verziji. Ovako ću. Znači ići ćemo polako. Ali sigurno... Očekujte i Happy Wheels. Oko kamaka. Evo ga. Moramo dole da odemo. Nemoj da padneš. Ali driftanje vre za sve pare. Niko nije bio tu. Dobro. Ali. To je to za ovaj level. Pošto ne možemo da ga pređemo. Idemo na sljedeći. Ajde. Idemo. Elitra, ajde to. Elitra malo. Elitra da vozi. Pa mrtvi nekako bi se potrebi. Idemo. Penjamo se mi tako polako, znate li ne, treba nam na litra. Šta će oko litra? Ne znam šta treba ja da uradim. Neboj, treba ja da padnem kroz ovo ili ne? Izgleda ne treba. Nego da treba da idem tamo, pa opet. To će biti teško. Ali probat ćemo da spremimo ovaj nivo. Ovo već ja sam nešto snijem. Čakaj da bih sam molit. Šta da zakoče mi nešto? Nešto mi zakočelo, bro. Gleda ne mogu da držim to starala i da gledam space. Ezen. Da je startila. Oj, mamu spuće ovo i ovo njega da pređemo. Znači, i CS1.6 trebalo bi uskoro da prođe, očekujte i Skybars. Jo, to sam već sve rekao, nema više šta da pričam. Sad možda ću malo da čutim, tako ću. Da čutim, pošto ovaj nivo je težak. Oh! Ne! Uključeno auto jump, čekaj. Kontrola...
zumru. И делаю. И оп. Не, не. Кучался. А мы здесь умерли, если так вот сюда не лазе. Может, 20 минут с ним хочу это знать. И что нам треба прийдем в паркур. Ага. Так, и все. Переношем элитру. Пойдем с ним. На что не сейчас пей? Пей, сюда раз. О, он мне последний пробу пут, запробуем его него. Просто спейс нече да ради. Има ФТВ. Шта ти е ти мой ФТВ? Шта ти е ти? Попус, попус. Добро, ја во тие лайки, ја го нисам го пречим и знаш. Идемо на другу мапу. Мојто порталган. Значи... На... Има неко звучение. Порталган! Боже, што ја неко ќе... Радим паркур, а? Паркур овој чек. Сет поинт. Neće ovo čitamo, ovo je ko bi čitao. Mislim... Nije ovaj da kontrole isključ. Gotovo, gotovo, nazav. Fati. Mrt. Ono se... Jeeej! Evo, nećemo ti dam like. Nećemo bila super mapa. Speed parkour, to ćemo. Jer ja nisam dobro u parkouru. I zato morate vidjeti moj parkour. Jeeo, pa ja ovdje mogu da... Ono što me prati iza leđa. Pošto igra sam neki tsunami i ukvalo mi uvek stizu te tsunami. I nervira sam se toga. Kao što vidite nisam nešto mnogo dobar. S ovim fansovima i sa pojavljivim glupostima. Pa ne može tako, ne može. Bravo za mene. What? Što me vraćaš? Kupit ćemo se svaki slučaj. I ono nam daje samo dva. Ko će da je dva napitka. Tu mora više od dva napitka. Ima bre da pređemo ovo. Što pređem, Nek, što vidite da ne može da se pređe? Nek, tako treba. Tako treba. Sonic, nešto sam s Sonicom. Ko se ne sjeća Sonica? What? What? Aha, da. Čudo da nije... Aj, slime block se lagao. Znači, ovo je baš super mapa. Moram da vam sjećam like. Sad?
Ne znam. Dobro, idemo. Trčimo po zlatnim blokovima. Ulamo. Ide sad. Ide sad. Mora postoji neka fora. Izgleda ne postoji. Moramo restati. Ušao ovaj level i to je to. To je to za tu ovu epizodu. A postoji donji parkour. Postoji donji parkour. Nije znači. Nep! Restart. Ovo je posljednji podapravo. Ako ne uspemo, ne važi. To je to za onda tu epizodu. Ali ima se skoncentrišeno. Znači... Još jedno, još jedno. Evo, vidimo. Samo da pogledam. Posljednji put, ali posljednji put da probam ovaj njega. I... Aha, sam. Idemo mi tako. Zlatnim blokom. Evo ga, možemo se vratiti. To je bolje ovako. Stani. Ne to, ne to. Šta ja mislim? Mogu da ide ovdje i, i. I ništa. A on ništa je za malo. I, pošto smo izgubili, to je to za ovu epizodu, vidimo se sljedeće, ćao!